Dobro jutro, poštovani gledalci. Pratite jutarnji program televizije Happy. Tačno je 7 časova i 3 minuta. Možemo da nastavimo dalje, ali prvo, moram da se pohvalim u dve stvari. Prvo, stvar da sam onaj ispit na koji ste me juče ispratili onako teatralno, uradila najbolje od svih mojih kolega. Dobio sam saopštenje da je to bio najbolje odgovaranje na beogradskim fakultetima. Ljudi tebe pocenju, ne znaju koliko si ti pametnica. Oni misle samo ono... Ucprda, devojčica, ovo, znaš, ono. E sad, ne znam, da li si ti znala na ispitu ili je naš beli mag Neđa tebe zamađio, nastavnike zamađio na fakultetima, tamo ne znam šta je bilo. Pa ne znam, ali mislim da to nije bitno. Bitno da imam 15 od 15 poena i da je ispit položen, pa sad. Neđu ćemo očigledno morati da zovemo u januarskom roku, bit će nam ovde za svaki ispit Neđa. Jeste. A druga stvar, mi širimo praznoverje kroz ovu emisiju. Može. A onda moram da pohvalim... A ono što je rekao za reprezentaciju... Tomu nećemo oprostiti. Ne, to ja sam se bojio... Obaviću ja jedan razgovor... Demonstracija navijača ovde, on je oskrnavio naše futbalere u oči utakmice. A to samo zašto je ljubomorno što ga nisu poveli. A ne, nisu ga poveli da im... Tamo svaki tim ima svog vrača, maga, ovi iz prašume. Brazilci doveli iz Amazona neke tamo vračeve, koga, šta, zmije doveli tamo. Zato je Neđa, to inače on to ne misli, nije on to tako stvarno mislio, nego je to da ispravi. Nije htio da uvredi naša publika. A drugo, moram i vas da pohvalim, a i ujedno da vam se zahvalim, pošto ste juče obećali pred našom celom publikom da ćete mi doneti dres reprezentacije koju ću ja upravo čim najavim goste otići da obučem, jer mi za to treba malo više vremena, a onda ću se vratiti u punom sjaju. Ti ćeš menjati tokom pre podneva. Čas ćeš biti u dresu Vlahovića, čas Mitrovića. Jeste. Znači i crveni i bel. U vašom odabiru. To ste vi birali, tako je. Tako da možemo da počnemo, odnosno možete da počnete. S nama u ovom trenutku gospodin Žarko Rakić, novinar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Gospodin Nenad Bumbić je analitičar. Hvala vam što ste se odazvali, koji je stigao iz Čikaga upravo. Jeste pravo spiste kod nas doletali? Juče sam stigao. Trebali ste da kažete sve danas, ali dobro, nema vas. I naravno gospodin Aleksandar Šešelj ispred Srpske radikalne stranke. Dobro jutro. Evo, jedini evropski radikal, jedini evropski Šešelj. Čovjek koga mi podržavamo. Smenjujemo Šešelja, znaš, i njegovo je dosta bilo, i smenit ću i sebe, tako da, nemoj da se ljutiš, Aleksandre, znači na mladima sve to ostaje. Vaše su procene dobro već poznate kao neostvarive, kao nešto što ne može da se dogodi, tako da... Neka bude što biti ne može. Da, treba težiti, ali šta da se radi? Ja bih teo da se Marić zainoti. Mislim, ako se zainoti, možda bude zanimljivo. Da, evo. Marić je uvijek na gubitničkoj strani, on je uvijek veruje u pogrešne, veruje u pogrešnu politiku, jednostavno ceo život mi se to lupa u glavu. Ja priznajem da verujem u Evrojaničar. Poslednji Mohikanac... Evrope, NATO-a, Amerike, sve. Ne negiram ništa. Ali evo, ovo je opšte obrazovna emisija, mi dovodimo goste da ih upoznamo šta će biti. Evo, izabran je već u Prištini novi gazda, umjesto Albina Kurtija koji se obrukuje, jedan telefonski poziv preko okeana bio je dovoljan, da legne na rudu, juče da se ne bruka, poslao je Mislimija, on je pristao u razgovoru s Petkovićem. Albanci su večeras prihvatili sve što su prethodnih dana odbijali, o čemu nisu hteli da čuju. Ispunjenje svih prethodnih sporazuma i dijaloga veliki uspeh Srbije i bez ikakve dileme ispunjenje tih sporazuma ide pre bilo kakvih daljih razgovora o normalizaciji. Znači, prvo ono što je potpisano, pa tek onda da se potpisuje i razgovara o bilo čemu. Bila je ovde velika dilema juče, da li je Srbija sa onim potpisom u prisustvu Borelja dala veliki ustupak da će i ona odustati od izdavanja ovih KM tablica. Međutim, evo, izdato je saopštenje da poslednjih godina da je izdato samo 10 novih tih tablica. Tako da ovo zapravo ništa ne znači, nije to neki ustupak Srbije, ali evo da vidimo i novog lidera. Evo, ja sam vas testirao, vi još niste ušli u tu ozbiljnu politiku. Ko je taj čovek koji se zove Memli Krasnići, koji u ime Tačijeve i Kadire Veseljeve partije dolazi na čelo umjesto
Albina Kurtija, bio je na obuci u Americi, razgovarao je u Ćiji, pa na kraju i sa Gabrielom Escobarom, bivši hip-hop pevač, novinar agencija Associated Press. Imamo mi snimak, da vidite kako peva. Pevo je i na Mirditi ovde u Beoradu, oduševljeno je ta Šmajdan ga dočekao. Ja nisam bio tamo, ja to bojkotujem, ali ima ovih lakoverni Srba. To nije dovoljno evropski za vas. Da, zdravljaju to, roke, mandoljina i to sve. Da vidimo, evo ga, zbranjeno. Meni ovaj delo je kao nekakav vaš kadar. Ali ste ga vi lično vrbovali iz vaše škole, da je došao. Pa pogledaj, Šešelj i ja smo vrbovali ovog Kurtija, pa pogledaj na što je ovo ispalo. Nismo mogli da spavamo od njega. Ali nama niko u Beogradu ne veruje, samo Haradinaj koji je sazvao konferenciju za štampu i potvrdio da je Kurti srpski agent. Izgleda je, zaista ljudi podcenjuju vaš uticaj kod kosovskih Albanaca i to ne bi smjeli da rade. Mislim, trebalo bi zaista da se ozbilje. Pa sad ne znam da li je vojska Šešelj ili ja uticajnik kod Albanaca. Ne, to su gluposti. Ali što se tiče ovih tablica, mislim da je tu problem jedan mnogo veći nego što je sada ceo ovaj incident. Dakle, ovde je sad pokazatelj jalovosti tog briselskog procesa, briselskog dijaloga. Mi u posljednjih 10 godina potpisan je taj briselski sporazum, veliki ustupak napravila Srbija, nešto što nije bilo u srpskim interesima u tom trenutku, a ništa konkretno nismo dobili za ovih 10 godina. Dakle, kada bi sada razmišljali koji bi to bio benefit od tog briselskog dijaloga. A sada i kao i pre toga i carine... To je politička stabilnost. Pazite, pa nije bilo nestabilno i pre toga. Ne bi ni ovo uradili, ni puteve, ni fabrike, da su bili sukobi stalo. Samo polako, nisu bili sukobi 2012. Ali u redu, šta je tu je, to se sad uradilo. U svakom slučaju, kao i sa taksama, kao i sa ROS-u po Severnoj Mitrovici i ostale stvari, uvek se dovede Srbija pred svršen čin. Ili pristanite na to, ili će biti bezbednost ugrožena Srba, pitanje šta će biti pucaće, egzodus i ostale stvari. Sada kod ovih tablica, nisam dovoljno to ispratio i nejasno je to saopštenje koje je bilo od kancelarije za Kim i ovo što je rekao Borel. Da li to znači da ćemo mi ukidati naše tablice, ako ne za 48 sati ili za 3 meseca, 6 meseci, kad god? Ovo je neodređeno. Samo neće biti izdavanja. Dakle, još uvijek je nejasno. Ako to bude za 3-6 meseci, opet nismo ništa dobili. Opet bi to moglo da se protumači kao poraz. Ovo je godinu dana, kao što je rekao... Ali u svakom slučaju, dakle, nama je ovo pokazatelj. Ne možemo da ostvarimo nikakav interes u briselskom dijalogu. Ajde da tražimo alternativu. Ajde da pregovaramo sa nekim posrednicima koji su objektivniji, koji mogu da zaštite našu stranu, koji mogu da zaštite međunarodno pravo, a ne samo sa onima koji jedva čekaju da se zaokruži kosovska državnost. Videli ste šta je rekao William Montgomery, bivši ambasador, diplomat američki, bivši ambasador u Jugoslaviji. On je rekao cilj Nemačke i Francuske jeste da Srbija pristane na nezavisnost Kosova. I jednostavno je to činjenica i to je već otvoreno i mi sa tim treba da se pomirimo, da shvatimo da je to taj njihov plan i da u skladu sa tim reagujemo. Dakle, ne želimo da se sa tim saglasimo, ne želimo na to da pristanemo ni za 3 meseca, ni za 6 meseci, ni nikada. A ovako, bojim se da će uvijek biti latentna ta prećina srpsku zajednicu ako ostanemo u tom briselskom dijalogu i neće moći da ostavimo nešto na tačni interes. Uvijek su neki drugi sporovi. Ali evo, ti se vratio iz Amerike, čas te vidimo u Čikagu, čas je u studiju, ja ne znam više, ne mogu ni ove tajne, ni naše, ni strane službe da te uvate desi. Kakvu ti misiju špijunsku radiš, ja to više ne znam, ali ja to sve pozdravljam, sve što je interes u Srbije. Počeli su i da pričaju da lažiram uključenje iz Amerike, tako da je sve uvijek. Ne, da je Čikago iza zida. Iza zida, upravo tako. Ali evo, mi smo mislili da je Kurti nemački čovek, da je engleski čovek, da je srpski čovek. Nismo znali, ali jedan telefonski poziv preko okeana je slomio Kurtija. Evo vidimo, Amerikanci su to tražili i on je podvio rep i evo već je u niskom startu taj Krasnići koji će preuzeti stvar. Što se tiče Amerikanaca i uopšte ovo pitanje oko tablica je generalno sporedno pitanje. Ne, i američki ambasador ovde i u Prištini, govori to sporedno, da nije bitno to pitanje. To oni tako gledaju i to je, da kažem, ono nivo simbolike, kako oni to posmatraju. Ono što može da bude ključno je i s čim se treba izboriti u suštini njihov stav da treba opet pregovarati o zajednici srpskih opština. Srbija je kategorična da je to ispregovarano, potpisano i da nema
Šta se o tome pregovara? Jeste, to je Dačić i više puta izjavio da to uopšte Srbije nije u interesu, ali je meni veoma interesantno kad predstavnici američke ambasade kažu da da, mora da se implementira sve što je dogovoreno, a to znači i da krenemo u razgovore o formiranju zajednice srpskih opština. Što onda ispada da mi, u stvari, po stavu njihove administracije, mi u stvari nemamo dogovoreno šta to tačno znači, dok mi mislimo da imamo dogovoreno. Tamo piše sve šta je to. Čak piše da je to srpska zajednica koja je sa izvršnim ovlašćenjima, koja je povezana sa potpredsednikom vlade u Prištini, koji je Srbin. Tako piše tamo. Oni su hteli da od toga napravili nevladinu organizaciju, neko srpsko nacionalno veće, ne znam šta. Dekoraciju. Da to ništa ne predstavlja. Čak na kraju Kurti nije pristao ni da se bude dekoracija, da bude bilo šta. U njegovoj glavi je samo da je to zametak srpske državnosti, da je to Republika Srpska na teritoriji Kosova i da će to uništiti Kosovo. Ja njih potpuno razumijem što oni gledaju tu zajednicu na taj način i to jeste, da kažemo, oblik državnosti Srba na Kosovu. I tu bi praktično Albanci trebalo da prihvate da imaju državnu instituciju u okviru Kosova. Da je to složena država u kojoj Srbi imaju poluge državne vlasti. Jeste. I onda bi oni morali da se, ne samo da se odreknu njihovog uticaja na delu teritorije, nego kako je to zamišljeno i da ima veze sa vladom samo Kosovo, to bi praktično omogućilo Srbima da imaju izraziti uticaj na onoga da bude onaj tas na vagi onome ko će da bude izvršna vlast na Kosovo. I ja njih mogu da razumijem zašto oni apsolutno upinju da se to ne desi i pokušavaju da odlože. E sad vidjet ćemo šta će se desiti. I meni je ovo što se tiče tablice, ovo je u suštini što je dogovoreno, praktično ispada postepeno ukidanje tih tablica. Ali opet kažem, to je negde što je sekundarno pitanje, primarno je pitanje da se izborimo za tu zajednicu srpskih opština i to je... Dobro, mi prvo ne znamo, ovde nema u ovom saopštenju, da li se Srbi vraćaju u institucije. Oni su napustili institucije. Vljosa Osmanji raspisala izbore. Bio je veliki strah da će Albanci ili Kurtijevi Srbi, Rade Trajković, ući u parlament i zameniti poslanike, pa onda sa srpske liste ušlo 9 novih poslanika. Nisu imali 10, pa smo mi izgubili jednog poslanika u parlamentu. I sad, da li će biti izbora, da li će Srbi da se vrate u institucije, jer evo i američki diplomati govori da se vrate Srbi. Jeste, ja verujem da će se Srbi vratiti u institucije kosovske, jer prosto i tu trebamo da pogodimo tačan trenutak. Jedno je uraditi nešto da pokažemo da to bude oblik protesta, da pokažemo da nam je stalo do nečega, a drugo je da kažem da idemo suviše kontra što može da nam se vrati. Jer u krajnjoj liniji i Albancima neki određeni pritisci preko mere i nisu previše da toliko urodili plodom, mada opet je ovo urađeno na takav način i da kažem i da Albanci mogu da kažu da su oni ostvarili donekle ovaj uspeh i da bude pomalo kompromisno za sve. Ali, Žarko, evo, mi smo juče pratili izjave i Kurtija koji je prilično rezigniran i rekao ja više u Brisel da idem neću, osim da potpišemo normalizaciju odnosa sa Srbijom i međusobno priznanje. Očigledno da je on slomljen, da je ispraćen sa javne scene. Međutim, on je govorio da je njega prevario tamo i Lajčak i Borelji, da su oni njega pozvali da razgovara ne o tablicama, nego da razgovara o planu Macron-Scholz, koji podrazumeva sveobuhvatno rešenje. A njemu Borelji rekao da to nije tema razgovora. On kad je otišao iz Brisela, prva njegova izjava je bila da su ga upravo to prevarili i da tema koju su najavili nije bila na jednom redu, nego da su bile tablice. A sad ova tvoja priča, mislim, ono na početku, da je on nemački čovjek, mislim, je sve to... Čekaj, to u Nemačkoj kriju. Pa ne treba mi još jedan Albanac. Ima ih dovoljno tamo. Oni ne znaju šta će s onim Albancima u Nemačkoj mafijom, koji prodaju drogu, koji prodaju sve. Pa dobro, ajde sad da ne ulazim u to. Čekaj, velika je borba, evo sad, da budemo objektivni, protiv albanske mafije u Nemačkoj. Pohapšena najmoćnija albanska porodica u Evropi, Osmani. Ali
Evo je pojavila se kruna, evo naša državna reprezentativka. Hoće biti himna sad, neće. Hoćemo himnu, daj pušati neće himnu. Neće još, pevat ćemo kasnije. Pevat ćemo kasnije, ti si spremna za Brazil, jesi? Skoro. Jesi, jel? Da. Čekaj, je to zastava? U procesu je, ne mogu da vam pokažem, ne bude gotovo. Čekaj, radi se, pravi se. Radi se. Ne, i mi ćemo do kraja emisije, ali nikad Albanci nisu progonjeni zbog šverca droge. I oni su jedno vreme bili zaštićeni, jer oni to rade pod američkim kišobranom, sa američkim službama koje se tobože bore protiv šverca droge, sa DEA-om, sa FBI-om, sa CIA-om. I bili su zaštićeni. Međutim, ova akcija u Nemačkoj, to je moćna porodica Osmani, koja je izabrala Stipe Mesića, čovjek koji je bio beznadežni slučaj, i oni su ga finansirali i izabrali za predsjednika Hrvatske. Ovde su uticali dosta u Srbiji, Ramadani i Osmani su kupovali sve naše futbalere. Meni kaže, Ćazim Osmani, ljubavnih svih naših estradnih pevačica, kaže, vi Srbi ste toliko glupi da ne bi mogli dubacite futbalera ni u Bayern München, ni u Englesku premier ligu, da nije nas, moraš ti da platiš da ne sedi na klupi, a ne da... Oni tebi plati. Ne, oni tebi da plate, mi to ne znamo. Oni imaju pare, oni sve plaćaju, političare, američke predsjednike. Međutim, porodica Osmani je na udaru kao jedna od najmoćnijih narkoklanova u Evropi. I oni su i pohapšeni, u Marbelji je uhapšen taj šef klana od braća Osmani. Vidjeli, da ne zaboravimo da nije Nemačka bila, ako mogu tako da kažem, centrala. Jeste velika zemlja i jeste ogromno tržište, ali da ne zaboravimo ulogu Belgije. Znači, Belgija je, ja mislim, bila glavni stab svih njihovih akcija. U redu. Pa ne, oni su, sećaš se, mi smo novinari stari, kad su albanska mafija klala srpske diplomate, srpske gasarbajtere, tamo to su monstruozne akcije, tamo početkom 80. godina, bilo baš upravo u Belgiji. Dobro, centar Brisel, albanske mafije. Ali pazi, mislim, ja samo čekam kad će sad za nemački mediji da se vrate onoj staroj formuli. Znaš, kad se nešto lepo dogodi, onda su to Albanci dali sa Kosova ili iz Albanije. Kad je nešto ružno, onda su to srpski državljani albanskog imena i prezimena. To je ustaljena mantra, tako da vidjet ćemo kako ćemo to da se izborimo. A znaš kako, imaju probleme, oni na tom tržištu, ogroman je prostor za delovanje. Turci su, na primjer, zelena mafija. Ovi su ova... A dobro, tu su i heroini. Dobro, svako ima nešto. A Albanci su heroini isto sa... A onda ovi sa istoka, oni drže crvene fenjere i javne kutke. Jeste, dobro. Albanci su sad se bave prostitucijom, čak Albanke. Dobro. Dakle, borba je za tržište veliko. Jeste, u svakom slučaju borba je neprestana. Mi ćemo nastaviti ovaj razgovor u svakom slučaju nakon što pogledamo, odnosno i poslušamo savete doktora Nenadića koji su uvek rado viđeni, rado, u stvari onih, uglavnom rado deli sa nama, iznervirala sam se sada, ide doktor Nenadić, bit ću tu i ja i nastavljamo razgovor posle. Vraćamo se u studio, gospodo, sve to lepo, Kosovo, srpske traume, međutim, naše oči više danas nisu u Prištini, nego su u Kataru. Utakmica sa Brazilom, biti ili ne biti. Na vezi imamo Vladimira Tomkovića iz Informera. Da li nas čuje, da li nas vidi? Ja ne znam šta je s ovom režijom. Ja ne znam, nema ga. Kasnije. Ja ne znam da li da počinjemo... Nije hteo samo da razgovara, izgleda. Da, ne znamo da li da se vraćamo na Kosovo. Hajde da pričamo nešto ozbiljno, pa ćemo na polovremenu večera da pričamo šta se dešava na utakmici. Može tako. Ali evo, šta se zapravo dešavalo u pozadini ovih događaja u Briselu? Žarko, mi smo imali taj plan Macron-Scholz, a onda se govori da, eto, Amerikanci su srušili sve evropske planove, da se sprema neki američki plan koji će biti do proleća, da više neće od Srbije tražiti da Kosovo uđe u UN nacije, nego samo u NATO, da neće tražiti priznanje, da će Srbije ovo lakše prihvatiti. Šta ti znaš o to? Ono što je meni interesantno, to je da se ovo sad, što si pomenuo, da to nije se pojavila ta ideja kao taj non-paper,
Znači, pošto više ne znamo koliko imamo tih papira, sad smo izgledali i prešli na usmeno predanje. Mislim, da se priča da je nešto... Kaže, ne, ovo što ja kažem, kaže mi jedan čovjek. Kaže mi jedan čovjek. To je opasnije nego kad napišeš. Ali šalu na stranu, zaista imamo situaciju da taj Brisel meni sve više liči kao tehnička služba koja tu da prostor za sastanak, skuva se kafa, možda se da voda i onda se tamo nešto pregovara i na kraju čak i kad se nešto potpiše to ne vredi. Tako stvarno, ne bih da počinim, mislim, značaj Evropske unije, ali oni su se pokazali kao potpuno nesposobni. Oni su se pokazali nesposobni, ne samo da drugima kreiraju. Uvek su ponižavali Evropu. Ali vidi, znači sad se pokazalo nešto što je za njih mnogo gore. To je da ne mogu oni sebe da organizuju. Onda ne možemo očekati da mogu da organizuju nešto na Balkanu. Znači od koronje... Ali kako ti bi to izgleda? Prvo, videli smo da je neki XY diplomata, američki ambasador u Prištini, koji je relativno nepoznat čovjek, moćniji od cele Europske unije, Makrona, Šolca, svih njih zajedno. Kada je on prvi... Dobro, zvao je još neko, ne znamo da su već jednom Amerikanci smenili Kurtija kada im je pravio probleme njihovim planovima. Što se tiče potencijalnog ulaska takozvanog Kosova u NATO, ja mislim da to nije realno. Pogledajte sad ovu situaciju. Švedska i Finska još uvijek nisu članice NATO pakta, a kampanja traje već 10 mjeseci. Prvi su se odmah izjasnili nakon što je počela specijalna vojna operacija. Jednostavno nema konsenzusa. I bilo bi iluzorno očekivati da će se odjednom pojaviti taj konsenzus da se primi Kosovo takozvano u NATO pakt. Aleksandar, nastavit ćemo, evo imamo na vezi... A nisu ih priznali NATO članice. Evo, Katar, trenutno smo opsednuti ne Kosovom, nego Brazilom. Kakva je situacija, gde se nalaziš, jel postoje neki tajni planovi kako da pobedimo Brazil, jel šapno nešto... poverljivim ljudima, Piksi, da li će igrati Mitrović, ne znamo. Smetnje na vezama, neko, Amerikanci blokiraju, lako je njima. Brazilci blokiraju. Čekaj, pa ne, Brazilci, ne znamo ko blokira, zašto... Nema, ajmo na NATO ponovo pa ćemo nastaviti. Druga stvar, dakle, prvo taj konsenzus ne bi mogao da se napravi. Švedska i Finska, kažem, još uvijek nisu postale, nema jednostavno saglasnosti. Što se tiče povratka potencijalnog Srba u institucije, Vučić je rekao, Srbi se ne vraćaju u institucije dok se ne formira zajednica srpskih opština. To su rekli ovi predstavnici Srpske liste. Kakav bi to bio naš poraz? Kada bi mi posle ovog nekog takozvanog dogovora ili odlaganja, skidanja s dnevnog reda, dakle, on je dogovor. Ovo je samo sad odlaganje. Ali, Aleksandre, ako oni organizuju izbore, to bi bila katastrofa. Pazite, pa mi smo morali to da znamo. Mi smo morali to da znamo, ili tako kad smo u to krenuli. Dakle, mi smo povukli crvenu liniju i mi treba sad toga da se držimo. Ako pokažemo da smo vrlo brzo u stanju, da na sve ostalo pristanemo, onda ko će više verovati u bilo kakav naš kredibilitet u budućim pregovorima? E sad, da li da se vraćaju Srbi ili da se ne vraćaju? Šta tim? Ja mislim da će se... Američki ambasador u Beogradu, Escobar, svi kažu vraća, traže od Srbije se vrate. I ja verujem kao da ništa nije bilo. Težina naših reči neće više biti ista. Ali ja verujem da će se Srbiji u jednom trenutku vratiti u kosovske institucije. Isto tako ne bi, da kažem, podcenjivao Evropsku uniju, značaj Evropske unije i ono što oni rade tu je, da kažem, više jedan drugi problem koji mi ne percepiramo baš sasvim dovoljno, a to je da njima to pitanje i nije toliko bitno i ne ulažu toliko napora. Jer u krajnjoj liniji uz sve probleme koje se dešavaju i disonantne tonove, možemo da vidimo koliko se recimo Evropska unija organizovala i koliko pomaže Ukrajini. Kada im je do nečeg zaista stalo. A ovo im je negde... To ne može se meri sa američkom pomoći. Pa, američka pomoć je, da kažem, bitna... Prvo, Evropa ne bi u tome učestvovala. Sećamo se, Žarko, kad su Nemci rekli, poslaćemo mi Ukrajini, Čebad i Šlemove, pa su morali da šalju. Ali problem sa Nemačkom je u suštini bio, iskreno, čini mi se pogrešna procena onoga što će se desiti. Jer bukvalno je meni tada u razgovoru sa svima iz Nemačke, oni su se malo te ne uplašili, oni su vidjeli ruske tenkove pred Berlinom.
I oni su negde imali stav, ok, vidi, ovo dešava se, Rusija će pobediti. Oni su želeli dalje i naftu i gas, a ne tenkove. Oni, upravo tako. Koji će pomagati da se razvija prirodno čudo od nemačke industrije. Oni su mislili da će se sve jedno u Ukrajini završiti, kako će se završiti, i da onda bolje da se što pre završi. I zato Nemačka nije htjela da ulaže značajnije napore u pomoć Ukrajini. I to se promenilo kad je, u suštini, da kažem, se vidjelo da ruska armija nije baš ispala tako sposobna i nije baš toliko dobro krenula koliko se to mislim. Evo, samo da probamo, Katar, da li čuješ, Vladimire, kakva je atmosfera? Sad vas čujemo. Kakva je atmosfera, hoće li igrati Mitrović, imamo li tajni plan? Sad vas čujem, nadam se da čujete i vi mene. Atmosfera u reprezentaciji čini mi se da nikada nije bila bolja nego što je sada. Znači, ja nekih 15. godina pratim nacionalni tim u znanje prekide i mislim da nikada ni na jedno takmičenje i generalno ni na jednu veliku utakmicu nismo otišli sa tako dobrim raspoloženjem i sa tolikim samopouzdanjem. Mislim da je za sve kriv Dragan Stojković Piksi, koji je igračima usadio neverovatnu veru i samopouzdanje da mogu, ono što se kaže, zaista protiv svakog da igraju i da se nikog na svetu ne plaše. Što se tiče sastava, Mitrović je zdrav, to je potvrdio i selektor juče. Da li će igrati, odnosno da li će početi utakmicu, to u ovom trenutku niko od nas ne zna. To trenutno zna Piksi, znaju verovatno u ovom trenutku igrači. Neke su najave da bi Srbija mogla da krene ofanzivno i sa Vlahovićem i sa Mitrovićem od prvog trenutka. Neko opet tvrdi da ćemo se opredeliti za jednog špica. Ono što je u ovom trenutku jedino neizvesno i predstavlja mali problem, to je povreda Filipa Kostića i nismo sigurni da li će Kostić početi utakmicu. Kakve su prognoze, kako stojimo na kladionicama? Moram da priznam da ja odavde kladionice nisam stigao da ispratim, a što se tiče ovako prognoza među navijačima Srbije koji su stigli ovde u Dohu, apsolutno je euforija i svi su uvereni da ćemo sigurno da pobedimo. S druge strane, pričao sam i sa Brazilcima, oni apsolutno nisu raspoloženi ni za kakav dogovor, ne bi pristali ni na kakav remi, oni su ubeđeni da će Brazil da nas gazi, da će Neymar da da tri komada, da će to da bude, oni prognoziraju rezultate 3-4-0, čak sam ih pitao da li se pribojavaju malo ili nekog iznenađenja, s obzirom da evo ovaj početak mundijala su obeležili iznenađujući rezultati, poraz Argentine, poraz Nemačke, Hrvatska i Danska kao favoriti nisu pobedili. Međutim, Brazilci ne veruju da to njima može da se desi. Hvala ti puno. Vidjet ćemo šta je bilo. Čujemo se sutra. Ponovo ćemo te pozvati. Hvala ti još jedan put. Hvala vama i nadam se da ćemo sutra zajedno da slavimo pobedu Srbije. Nadamo se. Žarko, šta kažu nemački mediji? Tamo dan žalosti u Nemačkoj. Da Japanci na atomski pogon iz Fukušime su jurišali tamo. Nikomu nije mogo da ih zaustavi. Kao metkovi su kretali se kroz nemačku odbranu. E pa to je ta uloga medija koja je njih uspela da krene sa... Jesu oni bili sigurni kao mi da će pobediti? Pa nezavno su u čega su bili sigurni. Znači ti kad sad pogledaš realno, ali stvarno realno sastav jednog i drugog tima, Nemačka ima jedan prosječan tim. Nikada mislim, no posljednjih 30 godina ne imala tako loš tim. Naš Zet... gospodin Švajnštegger je komentator, crnio ih je, mislim, ali on je po imenima išao šta je ko uradio i kako je ko igrao. I znači, od trenera koji je loše postavio igru, ima se, znači, sve najgore što mogu da se kaže, pri tome se nadaju da to još može da se ispravi, ali ovo što smo videli ili što se vidi, mislim, u medijima, čak su i oni prestali da veruju da nemačka reprezentacija može nešto zbiljnije da uradi na ovom svjetskom prvenstvu. Sad, znaš, ta mediji su čudna stvar, tako, idu iz krajnosti u krajnost, tako da, ipak ja ne bih otpisivao Nemce, ima ona čuvena priča, tako, igra se dva igrača i na kraju Nemačka pobedi. Tako da, ali ovo im je dramatično, mislim, pazi, futbol je nacionalni sport, broj jedan u Nemačkoj i u tome oni vide svoju dominaciju, ne samo ekonomsku, nego i tako sportsku, i ovo ih je zaista, mislim, ne mogu da opišem koje sve
reči upotrebljavaju dopis u svoju bolu. Ti se je vratio iz Amerike, jedino Ameriku ne interesuje ovo svetsko prvenstvo, iako imaju reprezentaciju koja igra. E, ali što je mene ispalo zanimljivo, u Americi pričaju o svemu više osim o futbolu, što se tiče kao... A čeka, oni imaju reprezentaciju koja igra tamo. Oni, oni što se tiče ovoga, oni su se fokusirali na prava LGBT zajednice, da li mogu da uđu, da li mogu da se nose kapitanske trake i ostale reprezentacije koje to podržavaju, da li možda se pije pivo na stadionima. Čekaj, to ih više interesuje. Čekaj, gde u Kataru da piju pivo na ovo? Pa, zato što postoji, Katar je dozvolio da se pije pivo u određenim situacijama i može da se, da kaže, da se popije pivo, sa što je, da kažem, problem ovaj... Može nešto Arapima. Jače, ne može. Da li može nešto jače ili ne znam, da će to bude kao onaj espre ministar, onoj seriji kad su Britanci donosili ovaj alkoholna pića i imali su posebnu ovaj prostoriju gde su odlazili da piju. Ali to je zanimljivo, inače u toj seriji to urađeno po istinitom događaju i zaista britanska vlada je organizovala da imaju da donose alkohol i ovaj, da mogu oni da popiju tamo kad im, ovaj, da kažem, kad im zatreba malo alkohol. Ali kažem, to je meni zanimljivo, to su neka pitanja koje se bavi. Čekaj, uopšte nikog ne interesuje u Americi svetsko prvenstvo. A ne, nije da nikoga ne interesuje. Znači, što se tiče hispanske zajednice, ovih evropskih zajednica i ostalo, njih interesuje. I to njima zaista jeste događaj i u hispanskim medijima se to baš izrazito prati. Ali ovo, zaista, ovim medijima koji su namenjeni, da kažem, za baš Amerikance, oni pričaju o tome i pričaju sa, o svim stvarima, samo ne o futbolu. Aleksandar, nije valjda da tebe samo politika interesuje? Tebe otac upropastio? Pazite ovo sada. Čekaj. Pazite ovo sada. Da li neko primećuje licemerje celog tog zapada kada se govori o tom Kataru, gde se za homoseksualizam ide u zatvor i predviđena čak možda i smrtna kazna, gde je šerijat na snazi. Nema Europrajda kao u Srbiji. Dakle, šerijatsko pravo. Dobro. Pazite. I kao neko ko snabdeva zapad gasom i naftom, može da bude, da se toleriše po pitanju tih ljudskih prava, a kada je neka evropska zemlja u pitanju, kada je nešto što je taj, kao što je taj Europrajd bio tako... Nešto, ovde se digne kuka i motika protiv toga. A kad je Katar, kad je neko koji im je potreban Zapadu, onda je sve u redu, sve može, to su naši partneri. Slična stvar i sa Saudijskom Arabijom. U svakom slučaju, pričali smo malo pre o Nemačkoj. Nemačka, mislim da svakako, boji se svakako ruskih tenkova. Ali Nemačka je doživjela to da u 10 meseci se srušilo sve ono što su oni gradili decenijama, sigurno 16 godina tih Angela Merkel, koliko je ona bila na vlasti, samostalnost i emancipacija u Sjedinjenih Američkih Država. Vidjeli smo da to sada je sravnjeno sa zemljom. Samo to nije dozvoljeno. Sravnjeno je sa zemljom, dakle oni su im uništili Severni tok, oni su im uništili i šansu da mogu da razmotre potencijalnu saradnju sa Rusima, a ne tako tamo posla da zaista to puste u rad. Tako da mi treba malo ovdje da se osvestimo. Nije ta snaga Nemačke i Francuske, kada govorimo o tim Macron-Scholz predlozima i ostalim stvarima, kao što je možda nekad bila. Dakle, to su sada zemlje koje su se pokazale da samostalno donose odluke, da su sateliti Sjedinjenih Američkih Država i da oni jednostavno emituju neku moć koju zaista u suštini ne poseduju. Evo, Kruna je potpuno spremna za večerašnju utakmicu. Dok se ne oporavi Mitrović, igraće Kruna, je tako? Možeš ti da ovdje izađeš ispred... A Vlaković, neće mi treba. A ne, ovo je Vlaković. Dobro, čekaj, imam ja nemoj i drugi. Vlakovića, on je dobro. Obućeš kasnije dres od Mitrovića. Hoću, sve što treba. Ali bi mogao ovdje da izađeš ispred da najaviš Marka Dovaša, je li tako? Mogu samo da vidim da mi Marko javi da je spreman, ali još ga nema, ali mogu da izađem svakako ako je u tome poenta. A možeš, možeš ljudi da vide da si spremna za utakmicu. Jesam u potpunosti. Evo, moramo svi da pomognemo večerašnju utakmicu. Evo, Kruna je spremna. Evo, cijela figura, ima i kopačke i sve. Nemam štucne, samo zato nisam mogla patike dobro. Da, nisi mogla, ali evo, ti si spremna. Svi moraju, građani Srbije, da ovome učestvuju. Evo, vidiš, sad je pitanje, uopšte, kakav Kurti, koga to zanima? Pa uvek je tako, tako u Anteću Krispetu vremenu. Anestezija. Sad je ovo anestezija. Vlaković, ona nosi Vlakovićev dres. Evo tako. Da. Ali evo, videli smo, nije pomogao ni kad smo bili prvaci Evrope u Bari, u predvečeri raspada Jugoslavije. Nije se zemlja spasila rata, iako je Zvezda bila prvak Evrope. Ne pomaže to često. On ne pomaže kad je tim iz Beograda, možda da je bio tim iz Zagreba ili iz Splita, možda bi bilo drugačije, ne znamo tako.
Ali tada Crna zvezda je bila ona mala reprezentacija. Tako pa evo, bilo je iz Hrvatske i Makedonije, pa bilo je iz Sarajeva, bilo je Jugoslavije. Iz Hrvatske protivnički, ili tako? Mislim. Pa da, ali su oni oterali kao netalentovanog. Kaže, ne može Dinamo, ali evo može. Hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Nadam se da ste se i vi malo zabavili sa nama. Kao što smo mi od vas mogli nešto pametno da čujemo. Ja sam ovde ipak samo za šalu, razonodu i da teram šegu. U nije valjda, vi ste ozbiljni od Marića bar pet puta. A, dobro. Onaj glas razuma, nova generacija koja će rešavati pitanje Kosova. Mi ćemo samo to da odložimo. Vas je vreme već pregazilo, gospodine. Tako je, tako je. Krunom, daj rezultat utakmice protiv Brazila. Pa je... Samo da ne bude nerešeno, eto. Ja samo to, da budemo bolji, pa mislim, pa sad koliko god. Ma ja se bojim da se mi ne... Da se ne otvorimo, da Pixi ne sluša nas, da krene u napad i da nam ovi 5-6 komada daju. Samo to da se ne desi. E, a sada, da vidimo šta kaže naš kolega.